A još u osnovnoj školi sam čula i gledala sa strane na neki način starije koji su volontirali ovdje i aktivno učestvovali u svemu, ali sam nekako mislila da sam tad još mala za sve to. Kasnije je bio je neki projekat vezan za putovanje u Italiju i onda sam se prijavila i od tada sam aktivno u klubu i tu sam kad god treba nešto da se volontira ili pomogne. Čuo sam za kancelariju za mlade od aktivnih volontera koji su ovdje već nekoliko godina. Došao sam kada je bila organizacija Srbije za mlade, kada su predstavljali svoj novi projekat koji je trebao da se organizuje krajem 2019. godine na Goču. Tada sam upoznao dosta novih ljudi iz cijele zemlje i prijateljstvo sa njima mi je pomoglo u nekom svom ličnom razvoju. I smatram da će mi prijateljstva koja steknem ovde i na raznim radionicama širom zemlje pomoći u daljem napredovanju. Priključila sam se u Kancelariju za mlade iz razloga jer sam želela da se izgradim kao ličnost, jer mi je to pomoglo da se upoznam sa novim ljudima, saznam nešto više, a kasnije istovremeno se i aktiviram u nekom radu. Volonterizam za mene u stvari predstavlja samo to izgrađivanje mladih kao ličnosti i pomaganje u lokalnoj zajednici i šire, kao i neki rad koji će vam pomoći u kasnijem periodu da izgradite neke svoje sopstvene projekte ili poslove. Ja sam se Kancelariji za mlade pridružio sasvim slučajno. U školi je bila neka akcija, ja sam išao na tu akciju i onda posle akcije sam došao u omladinski klub. Kad se završila ta akcija, ja sam posle redovno krenuo da idem po omladinskom klubu i onda su krenule druge akcije, tako da u suštini ja sam ušao sasvim slučajno. U Kancelariju za mlade me je privuklo to što ovdje imam jako puno drugara i dalje me to ta ista stvar drži ovdje. Ovdje je jako dobro društvo, imamo dosta zanimacija ovdje, čak i radimo društveno korisnički rad, mislim, volonterizam i sve te druge stvari. Za omladinski klub sam čuo, za Kancelariju za mlade čuo sam u školi, slučajno. Došao sam ovdje, ulaz je uvijek otvoren. Došao sam tamo i upoznao sam mnogo dobre ljude. I počeo sam da budem aktivista omladinskog. Ja sam student u Novom Pazaru, to jest ovdje živim, u Raški sam još i deo sam kancelarije, kako da kažem. Još sam i dalje, pošto sam završio sa srednjom školom, ostao sam u kancelariji jer prve svega je dobro društvo, zanimljivo je da provodimo vreme zajedno, a drugo želim da pomognem ovom našem gradu. Prošle godine smo imali neformalnu grupu Eko Mladinci u sklopu jednog projekta i sadili smo tulje ispred omladinskog kluba i također smo delili cegere u gradu i time na neki način pokušali da podignemo svest građanima koliko je zapravo bitno da koristimo cegere i ostala sredstva umjesto plastičnih kesa. Ja sam u Kancelariji za mlade već 2 godine, a najdraža akcija mi je bila letnja škola čuvara prirode. Održala se na Kopaoniku i cilj te letnje škole je bio održavanje svijesti mladih. Pošumljavanje, eto, pošto ja sam veliki ljubitelj prirode. Na taj način što ćemo malo više uputiti mlade, čime se tačno bavi Kancelarija za mlade, šta je u stvari Kancelarija za mlade i kakve sve mogućnosti ovdje imaju. Isto tako trebamo razmišljati o tome koje sve aktivnosti su bliže mladima, to jest razmišljati kakvi projekti mogu da zainteresuju sve mlade da bi došli ovdje. Nisu dovoljno mladi upućeni u tom o omladinskom volonterizmu, a krenuo sam da volontiram jer mi se svidelo, zato što sam krenuo da upoznajem mnogi ljudi i upoznao sam stvarno mnogo, mnogo ljudi. A kako bi moglo da se poveća? Pa možda malo više to da bude po televiziji, možda da se na društvenim mrežama, stvari koje se najviše koriste, da se to promoviše. I nema neki specijalan način, jedino je to društvene mreže, jer su one danas veće i od televizije i od svega. Mogao bi da se poveća nekom većom reklamacijom na društvenim mrežama ili u školi. Generalno, da se neka obaveštenja non stop prosleđuju u školi. Za mene volonterizam predstavlja neku aktivnost kao neku mladu osobu gde
mi na neki način pomažemo našem društvu i naše zemlje. Pre svega druženje i kroz druženje da pomažemo u svemu što to je koordinatorka i drugi ljudi smatraju neophodno. Zato što opet lakše kada radimo sve to zajedno i možemo da napravimo neku razliku. Dobrovoljan rad mladih bez ikakvog primoravanja. Izazov uvijek pomalo ima, ali to sve nekako nađem način da izbalansiram, da spojimo lepo i korisno i da svima bude lepo, da kažem da svi budu na dobitku. I drago mi je što dosta dece dolazi ovde, dnevno 30 do 40 dece i mladih dolazi ovde i zajedno realizujemo naše akcije, radionice.